Dobro veče, počinju aktuelnosti. 420. dan je rata u Ukrajini. Kijev pojačava snage PVO u Donjeckom pravcu. Najčešće borbe i žestoke borbe trenutno su u Avdejevki. Prema posljednjim informacijama, ruske snage kontrolišu oko 90% teritorije u gradu Bahmut. O situaciji na frontu, ali i ostalim temama vezanim za ukrajinski sukob, sa našim gostima za par minuta. На Солидаро-Бахмутском направлении ракетным подразделением Южной группировки войск нанесен ракетный удар по пункту времени дислокации 128-й отдельной механизированной бригады ВСУ. В результате удара было уничтожено значительное количество живых сил противника, более 10 единиц военной техники, в том числе 3 реактивных системы залпового огня. Артиллерийскими подразделениями и авиацией Южного военного округа выполнены огневые налеты и бомбовые удары по пунктам временной дислокации 53-й, 54-й, 59-й, 110-й бригад ВСУ в районных населенных пунктах Новоселовка 1, Северск, Карловка, Авдеевка. Также в районе Авдеевки в зону поражения артиллеристов 1-го армейского корпуса попал пункт временной дислокации иностранных наемников. Силами подразделений специального назначения, соединения Южного военного округа и артиллеристов 2-го армейского корпуса сорваны две попытки ротации личного состава батальонов ВСУ – Белогоровки и Спорном. Огнем установки реактивной системы залпового огня «Ураган» уничтожена бронемашина ВСУ «Динго» немецкого производства. Работы достаточно бывают, то есть днем, ночью, ранним утром, вне зависимости, как оно вообще сложится. То есть работы достаточно. В принципе, расчеты всегда готовы к открытию огня в любой момент. Техника бывает, вот стран НАТО встречается, выходов так называемых не слышно, когда выходит, а прилеты очень точные. Ну, в принципе, как бы мы не боимся этих моментов. Это в основном вот эта гаубица у них буксиром идет, М-37, которая производство США. Вот, они используют высокоточные боеприпасы, и конкретно идет война между артиллерией двух стран. А у вооруженных сил Украины очень много установок, именно конкретно большинство других европейских стран. Германии, Франции, ну и других вот этих маленьких государств, которые вокруг них находятся. Ну, за последние недели очень много было поражено артиллерийских установок. Порядка 25-30 единиц артиллерийских установок, это за прошедшие 2 недели. Постоянно маскируемся, находимся постоянно в движении после выполнения огневых задач. Особенно приходится смотреть, когда противник ведет воздушную разведку. Это коптеры всякие различные, БПЛА, тоже разных модификаций, тоже и зарубежные, и ихнего собственного производства. То есть приходится постоянно менять пункт дислокации и находиться постоянно в движении. Задачи стоят по поражению живых сил и огневых средств противника, техники, районов сосредоточения, складов боеприпасов различных. В зависимости, как наша разведка сработает и какую цель определят нам старшее командование. Ну, за день, наверное, за сутки 4-5-6 раз, в зависимости от интенсивности наступления или какие действия производит ВСУ. А вечера су актуелностима. Nikola Šajnović, bivši premijer Srbije, pukovnik Miroslav Španović i novinar Žarko Rakić. Dobroveče. Hvala vam što ste u aktuelnostima. Večeras, evo, videli smo na početku na Solidarsko-Bahmutskom pravcu raketni napadi na bazu snaga Ukrajine, ali ipak najžešće borbe i dalje su u Bahmutu. Da pogledamo naredni prilog i onda ćemo komentarisati situaciju na frontu. Такая легенда, которая, ну, очередной украинский миф, они же пишутся прямо на ходу, то есть вот где остановились, там миф написали, что не будет Бахмута, не будет Украины. То есть такое же слышали по Мариуполю, но здесь вот очень много поставлено на карту. Вот за падением Бахмута Артемовска, вот дальше, вот вы уже описали сценарии возможные, куда продвигаться будут, но для противника это что будет значить? Ну, для противника в первую очередь это как раз удар по моральному духу, да, по боевому духу, вот, то есть слом такой очередной, довольно мощный, как раз непосредственно боевого духа и пропаганда, то есть пропаганде надо будет как-нибудь объяснять, то есть если практически с прошлого года в голову украинцам вдалбливалось постоянно только то, что крепость Бахмут, фортеция Бахмут, там и песни были написаны, и клипы сняты. Вот, это символ, вы должны стоять, враг не пройдет и все остальное, он сейчас поломается. И говорить о том, что, в принципе, какой-то городишко, который там не имел никакой ценности, но будет очень сложно.
украинцам, плюс сами войска, которые выживут, украинские солдаты, они в любом случае не уйдут на покой, а перейдут в другие подразделения, их переформируют. И там они будут непосредственно рассказывать о том, Адик, что творится, и об отношении командования, и обо всем-всем-всем, реализовывать изнутри. Вот. Ну и как бы для Украины, конечно же, уже в более сильном плане, в моральном, это как раз вопрос будет к их западным кураторам. Вот. Им нужна победа для того, чтобы продолжать финансировать Украину. В итоге получится поражение. Я думаю, что объем помощи сократится. Вот. Но это уже геополитика и на волне того, что непосредственно творится. А в Европе, конечно же, сократится, я надеюсь, помощь Запада для Украины. Вот. Поэтому Украина в скором времени невозможно останется, а будет вынуждена отступать. Вот. А после Славянска там последует одни степи, где зацепляться уже практически невозможно. То есть там города центральной Украины. Александр, единственное, что хочу сказать на прощание, с Богом, вот то, что у вас на флаге и написано. Да, и najžešće borbe i dalje su, kao što smo rekli, u Bahmutu. I sada dok ruska strana tvrdi da kontroliše oko 90% teritorije ovog grada, ukrajinska zvaničnica tvrde situaciji u gradu pod kontrolom. Ovdje smo između ostalog čuli i zašto je bitan taj pravac tako Bahmut-Slavjansk. Dobro, lakše da kažemo Bahmut nego Artjomovski. Ali... pa mislim da je, da, već i možda poznatije sada u više se koristi, u tom smislu da ne bi bilo nedoumica. Da. Šalim se, naravno. Pa prvemo već mjesecima Bahmut je postao neka vrsta simbola istočnog ratišta, odnosno ratišta u istočnoj Ukrajini. Bitka je tamo zaista dugotrajna, žrtve su ogromne, verovatno nikad nećemo ni saznati tačan broj žrtva na jednoj i drugoj strani, ali znate kako, imate različite tumačenja zašto je Bahmut ili Artjomovsk toliko važan. Neki zapadni analitičari tvrde da se u Kijevu plaše kako bi pad Bahmuta mogao da poljulja ugled i poverenje tako, u njihov režim i da bi mogao da direktno izazove smanjenje vojne pomoći Zapada ukrajinskoj, pre svega armiji. Sa druge strane, ima tumačenja da Rusi žele da osvoje Artjomovsk i Bahmut kako bi izašli na taj putni pravac koji bi omogućio lakše pokrete tako vojnih trupa i naoružanja. Tamo još situacija nije dobra za ratovanje. Zemljište je i dalje veoma natopljeno vodom. Znači, nemoguće skoro kretanje preko ovih puteva, tako preko livada i poljana. Tako da ima znači, tu različitih razloga zbog čega je to tako. Ja kad sve to gledam šta se dešava, prosto imam utisak da Rusi nisu nekako žurili da osvoje taj Bahmut, da su stalno pokušavali da privuku što više ukrajinskih trupa u tu neku zamku kako bi lakše s njima se obračunali. Ono što sam još uspio, mislim da vidim, to je da Ukrajina dovlači nove snage, ali ne idu direktno u Bahmut, nego idu na te nove položaje koji su udaljeni 15-20 km zapadno od Bahmuta. Znači, imam utjeca da je grad već faktički predat, odnosno da se napušta, ali da ne žele da to prikažu kao bežanije, kao povlačenje, upravo da bi se ne bi stekao utjecak da su poraženi, nego, znate, to valjda u vojsci kažu da pređu na bolje položaje, tako, na strateški bolje položaje. Ali u svakom slučaju ćemo Bahmutu još mnogo pričati. Da, inače su prema informacijama ruski dronovi jutros napali Odešku oblast, to je oblast na jugu Ukrajine. Pored toga i veoma žestoke borbe se vode, jel tako, i u Avdejevki. Kako sada možemo da ocenimo ovakvu situaciju na frontu ako posmatramo sve te... Uopšte ovo dešavanje u Donetskoj republici su interesantne zbog toga što Bahmut i Avdejevka treba da spreče izbijanje Rusa na liniju Kramatorsk-Slavjansk. Kad Rusi izbiju na tu liniju Kramatorsk-Slavjansk, onda je tu pola posla gotovo što se tiče izbijanja do Dnjepra i dalje. Ovo o čemu je uvaženi kolega vrlo pametno rekao, to je sad već tu gde se vode borbe, to je početak ušća Dnjepra. Tu vam je hiljade kanala od onog kanala koji je 3.500 km daleko, koji je nekad izrađen još za vreme Sovjetskog saveza, pa je taj kanal građen i ona Kahovka brana koja
u sebi ima 18 miliona hiljada kubika vode. To je jedna ogromna brana koja je rađena u vreme tog i taj kanal koji je vodio skroz do Krima i koji je vodio... To je sad takvo zemljište da je teško kretanje i pešadije, a kamoli tehnike i drugih stvari. Drugo, Bahmut, iza Bahmuta na 12,5 km se nalazi Časov jar. Tu se sad uređuju rezervni, nekakvi rezervni položaji ukrajinske armije i tamo se dovlače te snage. Avdejevka i Bahmut su u stvari u posljednjih 9 meseci, posebno Bahmut, branjeni od ukrajinske vojske veoma uporno, ali je tu, to moramo reći, jer to je jedna činjenica koja već sad mnogo košta Ukrajinu, potrošena strateška rezerva ljudstva ukrajinske vojske. Tu su ogromne pogibije, cene zapadni, njihovi zapadni stručnici, posebno iz NATO pakta, da je preko 200.000 ukrajinskih vojnika u dosadašnjem periodu rata izginulo i oko 100-120.000 ruskih vojnika, a to je i za jednu Rusiju previše, a ne za Ukrajinu koja znamo da je imala po nekom potpisu, kažu da je imala, nikad nije ni izvršena taj popis stanovništva, ali da je imala 44 miliona, neki tvrde 39 miliona, a mi smo sad, koliko imamo poslednje podatke, da je Ukrajina negde na oko 22-23 miliona ljudi. Ako je to tako, onda vršiti mobilizaciju i stvarati neke nove snage zarad nekakvih drugih ofanzivnih dejstava je poprilično komplikovano za Ukrajinu. I drugo, od Časov jara, prema nekakvim podacima koji su prilično provereni, postoji podzemni kanal kroz koje čak mogu da idu i tenkovi. To je u stvari veliko iskopine soli i svega svašta nešto tu ima. To ćemo kasnije najverovatnije vidjeti kad se ovaj nesrećni rat završi. I ovo što se sad trenutno dešava, ovo je u stvari priprema za nešto mnogo veće i priprema za nešto mnogo ozbiljnije. Da, evo, u nastavku emisije razgovarat ćemo između ostalog i o posetama Zelenskog, konkretno Avdejevci u Donjeckoj oblasti, ali i Putina po prvi put u Luganskoj i Hersonskoj oblasti. Da pogledamo prilog, pa ćemo govoriti o tome.
Evo prvo da prokomentarišemo kako vi vidite posetu i Zelenskog i Putina ovim oblastima. Zelenski, je li tako, u Donjeckoj oblasti je Avdijevka, a Putin Luganska i Hersonska oblast. Pa, očigledno da je značaj ovoga momenta takav da i jedan i drugi vrhovni komandant prisustvom na terenu žele da učine dve stvari koje u takvim uslovima rade komandanti. Jedno je dizanje morala i drugo je neposredan uvid u stanje. Jedno gledanje je za sto objašnjenja. Da, mnogi se pitaju zašto Zelenski izabrao baš ovaj trenutak kada i ruski predsjednik posjećuje ove oblasti. Da li je to odgovor na te posete? Naravno da je politički propagandno uvijek svako traži ravnotežu, ali ja mislim da je jedno i drugo pre svega izazvano svojim potrebama i da Putin ovim svojim prisustvom i pripremama za sljedeće operacije koje će imati još veći obim nego ove danas, želi da pokaže da se rukovodi na licu mesta i da se postoji uvid u stanje na terenu i da je vrlo kratak put od ocene stanja do vrhovne komande. To je mnogo važno, pogotovo za velike frontove, za velike sile kao što je Rusija, da bi se korekcije i prilagođavanja radile što brže i da bi se potvrdila odlučnost da će se postojeće operacije i naredne voditi konzistentno i da ljudi na terenu imaju poverenja. Pošto znate, vojnik na terenu nikad nema celu sliku. On ima samo zadatak da realizuje svoj deo zadatka, kako god mu izgledao. Ali kad ima poverenje u to kako je vrhovna komanda to ocenila, onda izvršava taj zadatak potpuno konzistentno. Da, on je između ostalog, Putin je rekao da je posetio kako ne bi odvajao vojnike od njihovih jedinica i da ono što je primetio u tim oblastima, pogotovo u Hersonskoj, jeste veliki broj, kako kaže, starih automobila Lada i Žiguli, ali i da je primetio da je sve čisto i uredno, da su ljudi koji tu žive i rade veoma disciplinovani, ali je li tako i tom svom ličnom posetom je rekao da treba možda podići standard. To je vrlo važan element ovog što ste sada rekli, da se u ratnim uslovima život što više i što detaljnije uređuje. Da se u ratnim uslovima život i vojske i civila ne bi pretvorio u haotičnu situaciju, jer se time rasipaju resursi i prave se nepotrebni problemi. Tako da to što je on video je znak discipline i koncepta koji se sprovodi kao celina. Zato je to važno, čak i važnije od toga, znači to što je rekao da je video ruska vozila, to naravno znači da Rusija ima svoju automobilsku industriju i to ima znači i poruku koja služi Rusiji po dubini. Poseta Zelenskog kao odgovor na Putinovu posetu ili ne? Pa ne verujem da odgovor, znači obe posete su realizovane u tajnosti, znači da bi se izbjegli bilo kakvi incidenti ili mogućnost napada na predsjednika. A osim toga, u Zapadu je već i to pretvoreno u neku polutajnu, polušpijonsku priču o poseti gospodina Putina. Već su analizirali šta je sve rekao, da li je rekao dovoljno tiho da je došao uoči Uskrsa ili da čestita Uskrs. Znači već je tu ima elementa sumnje da ruska propaganda čak i Putinovu posetu koristi u neke svoje ciljeve. A gospodin Zelenski zanimljivo što je izabrao Avdejevku, tako što nije otišao u Bahmut. Zašto je izabrao Avdejevku? Zato što je tamo malo vruće previše, ako mogu da kažem. I to je dobar, mislim, najbolji znak da Ukrajina ipak će morati da napusti Bahmut i da prizna poraz bez obzira kako god će to pokušati da upakuju u neku drugu formu. Možemo li onda očekivati da se sada epicentar svih dešavanja na frontu upravo premesti u Avdejevku? Pošto su tu žestoke borbe trenutno. Upravo o tome smo malo prepričali. Rusi će da nastave dalje tu svoju akciju. Neko je to zove zimsko-poletična ofanziva, ali nema veze sa tim ofanzivama. Imali smo u našoj istoriji mnogo tako iskustava. Samo ako mogu da dodam jedan detalj, meni veoma interesantan, spomenuli ste Lade, ili tako? Rusija i autoindustriji se potpuno okrenula od Zapada. Pojavili su se nove Lade koje se rade u kooperaciji sa Kinezima. Moskvić se vratio kao brend isto u saradnji sa Kinezima. Tako da mislim da je to najbolji primjer, odnosno najbolji znak da se Rusija potpuno okrenula tako tom drugom partneru, drugom regionu i da nije više samo izvoz nafte i gasa, nego da se rade mnogo ozbiljnije stvari. Da, evo, vi ste
spomenuli ovde sada i ofanzive, najavljene kontraofanzive. Interesantne su ove informacije koje smo imali u proteklim danima vezanim za ukrajinsku kontraofanzivu. Evo, dokle sve idu te dezinformacije i na koji način se izveštava određenim dejstvima. Da pogledamo naredni prilog, pa će nam dosta toga biti jasnije. Контрнаступление, о котором так долго говорили украинские СМИ, вот-вот начнется. И по соцсетям уже распространяют видео его подготовки. Ролик озаглавлен «Уже скоро. Одна из бригад ВСУ собирает кулак». Тут, чтобы оценить масштаб приготовлений, лучше посмотреть его весь, благо он не очень длинный. Вообще-то сразу бросается в глаза, что вся техника на видео советская, а у Украины ее почти не осталось. Она еще где-то с прошлого лета воюет в основном на западной броне. Уже подозрительно. И эти подозрения не случайны. Поиски выводят нас на видео от 5 марта 2020 года, то есть снятое за 2 года до начала специальной военной операции. В описании к видео говорится, что это одна из механизированных бригад вооруженных сил Украины, которая проводила контрольное практическое занятие на одном из полигонов. Кстати, отвлекусь немного от основной темы, но они и в коротком описании умудрились наврать, что, дескать, в СССР армия только в парадах участвовала, а вот украинская армия делает упор на практические занятия. Хотя на самом деле и в СССР проводились военные учения, и Украина тоже парады проводит, но вот не смогли удержаться от лжи. Конечно, украинская армия еще далеко не разгромлена, но вот что пишут про украинское контрнаступление даже западные СМИ. «Нью-Йорк Таймс. Нового оружия недостаточно. Успех вряд ли гарантирован. Союзники медлили с отправкой оружия». «The Economist. Большинство его транспортных средств практически не имеют брони. Количество артиллерии относительно скромное». «Вашингтон Пост. США сомневаются, что контрнаступление Украины принесет большие выгоды», говорится в просочившемся документе. Это заметная отступление от публичных заявлений администрации Байдена о жизнеспособности украинской армии, которая, вероятно, придаст смелости критикам, призывающим к переговорам о прекращении войны. Политику. США в частном порядке считают, что их контрнаступление не будет иметь большого успеха. Еще Вашингтон Пост. Постоянные недостатки Украины в обучении и поставках боеприпасов, вероятно, затруднят прогресс и увеличат потери во время наступления. И наиболее вероятным исходом остаются лишь скромные территориальные приобретения. Это вовсе не значит, что можно расслабиться. Наоборот, от идеи контрнаступления никто не собирается отказываться. К нему надо готовиться. Надеюсь, именно это сейчас и происходит. Но не стоит верить любому видео, которое появляется в соцсетях. Возможно, это вброс с одной целью – посеять панику. Спасибо внимательным зрителям за материал. Da, i nije prvi put da se koriste neki snimci, jel tako, u te svrhe, kao izveštaj trenutnih dešavanja sa fronta, a onda se kasnije ispostavi ili da su to kadrovi nekog filma ili evo kadrovi koji su nastali mnogo pre početka specijalne operacije. Prvo ovo što smo videli ovde, ja sam na brzinu pogledao, tu je 17 redi, otprilike 20 redi, pa puta 4, to je 80-100 tenkova. To mu dođe od negde jedna brigada. To je toliko malo. Tu treba najmanje 10 do 15 brigada da bi se izvršila ta kontrofazija. Ali vi to iz ugla, naravno, stručnjaka i čovjeka koji prati sve to, ali u medijima kada se pojavi takva slika... Pa sad ću to da vam kažem. Problem je što se u medijska imperija Zapada u zadnje vreme se ponaša kao one vojničke novine, što su nekad bile Front, Narodna armija. Oni su se počeli baviti umesto vestima, oni su počeli da se bave prvo propagandom, a sad se baš bave vojnom propagandom. To je jako opasno u jednom ratu. Oni na taj način vrlo opasno se igraju sa nuklearnim ratom. Jer to je ogromna mašinerija. Ta medijska imperija Zapada je napravila čudo. Znate kako je Noam Chomsky govorio? Kaže, medijska imperija Zapada, onaj George Kennan, koji je još 50. godina postavio prvu strategiju, bio je prvi strateg uopšte američkog State Departmenta,
on je govorio o tome da ta medijska imperija štampa mora da napravi od osnovnih političkih pojmova da napravi zabunu. Pa je tako, recimo, za pojam koji je glasio sloboda, to u stvari značio rat. A za pojam birokratija, odnosno demokratija, značio je pojam tehnokratija. To su stvari koje se ne mogu dozvoliti. Zašto? Zato što kad vi novinari prestanete da se bavite vestima i počnete da se bavite propagandom, vi automatski se nalazite u situaciji da morate za jednu stranu da navijate. Ne možete biti na obadve strane. Znači, prva stvar, niste realni, druga stvar, postajete navijači nekog drugog i automatski postajete legitimni ciljevi u tim ratovima, u tom svemu. Ovo sad što smo mi videli ovde, ovo su stvari koje su postavljene u Americi jednostavno pre 70-80 godina. Taj George Kennan, on je napravio jednu analizu koju je rekao, doslovce kaže, Amerika ima 50% svetskog bogatstva, a imamo svega 6,3% stanovništva. I da bi to zadržali, kaže, jer ćemo izazvesti i zavist i preziranje od drugih, mi ćemo u najskorije vreme, zamislite 50. godina, morati početi da se bavimo da neka stvari sprovodimo silom. I posle toga već malo unapred počinju silni ratovi od korejskih, od ostalih, od Vijetnama, da ne pričamo šta je urađeno po Latinskoj Americi, šta je urađeno po Africi i tako da. Znači, Amerika 70 godina tog Georgea Kennana, koji je bio prvi strateg, sprovodi tu politiku sada. I ovo se upravo sad dešava u Ukrajini. Pohvaliti Ukrajinu. Biden je pohvalio Ukrajinu da je to veoma vitalna zemlja. To je zemlja koja je izgubila jako mnogo ljudi, zemlja koja je izgubila jako mnogo svoje privrede. Evo sad više, koji su to savezniti? Zamislite, šalju na oružanje, šalju opremu. Samo zarad jednog detalja da znate. 99. godine, gospodin Šajnović to zna, da smo mi Jugoslavija, ali me dobro slušajte, dobili samo 1% do sadašnje pomoći Ukrajini, ne bi bilo uopšte više, ne UČK i ne bi bilo toga, nego jednostavno ne bi došlo u obzir. Oni su pokušali kopnenu ofanzivu na nas, 99. godine nisu uspeli. Da smo imali 1% ove pomoći, a nama nije trebalo ništa drugo nego S-300. Da im udaljimo avione, ništa više, za drugo smo sve bili bolji od njih. I činjenica, i sad kad mi vidimo kolika su tu sredstva uložena, pa šta drugo preostaje Americi nego da gura i dalje, jer ovo je očigledno da se nije isplatilo. Evo, gospodin Šajnović, možda možemo da napravimo neku paralelu. Ovo jeste sigurno, da kažemo, korak više na propagandu. Smo, nažalost, i nije prvi put da se susrećemo sa ovim načinom izveštavanja, ali ovo su, znači, korišćeni su i snimci koji su očigledno nastali mnogo ranije. Znate, mi smo imali u Bosni situacije da se srpske žrtve prikazuju kao muslimanske žrtve, iako je očigledno po odeći, po svemu se vidi iz aviona da to nije to, ali to znamo mi, a oni kojima se prikazuje ne moraju da znaju. Isto kao i ovo, kad jednu jedinicu vrtite, jedan segment, jednom snivak na jedne strane, drugi put s druge, ispadaju kao dve. To je, kako da kažem, sastavni deo rata. Znači, jednostavno, treba da tako prihvatimo, to je znači taj sve deo ružne strategije koje znači osvajanje tuđe teritorije. Naglasio bi ovo što... A kad je najaktivnija ta propaganda? Da li zaista pred neku kontraofanzivu ili neke operacije ili to nije slučaj? Znate, zašto bi, na primer, Clinton lično trećeg dana bombardovanja izjavio na američkoj televiziji da ovog momenta na fudbalskom stadionu u Prištini ima 10.000 zarobljenih albanskih muškaraca. 10.000. Znači mi, to je sad noć zbog vremenske razlike, ujutru slikamo stadion, trava je neugašena. Neugažena, znači nisu igrane utakmice ko zna koliko. To ode, ništa, ta vest je živela jedan minut da se, ovo sve što pokažete posle, to uopšte nije bitno. Posle toga ide druga vest takve vrste, kao što vojska napada u talasima. Tako se javnost bombarduje takvim informacijama i dodao bi samo da ne... Nažalost, to je sastavni deo rata, zato ne bi o tome mnogo pričao. Samo bi dodao to što Amerika zvanično govori o ovoj budućoj ofenzivi, kad čitamo Blinkena,
Blinken najavljuje uskoro ofanzivu za nekoliko nedelja, kao da to njegova vojska. Znači, o čemu on govori? On traži od Ukrajine rezultat. Znači, Zapad je nemilosrdan, ne daje se na poklon ništa. To je zahtev. Znači, mi smo vam prosili milijarde, molim vas, hoću rezultat. Da bi on pred svojima pokazao da to što je dao milijarde pokazuje rezultat i da on pobeđuje Rusiju. Tako što je dao milijarde, doduše Ukrajincima u ruke, pa sad oni da vide kako će, ali on traži rezultat i pritisak na Ukrajinu je veliki, taj pritisak se osjeća i pokazuje se i u usporenoj mobilizaciji i skoro smo videli da je od ukrajinske policije napravljena borbena jedinica, brigada, znači da pošto očigledno nema dovoljno rezervista, ja mislim isto, slažem se sa gospodinom Španovićem, da napad ili ta kontraofanziva bez 50.000 vojnika, a to je 12, 13, 15 brigada, na ovom frontu ne znači ništa, na ovoj veličini fronta. Mi smo se sada koncentrisali, ne znam, su sad Bahmut, pa Avdejevka, to je malo susedno mesto. I tako, znači, kad gledamo celinu, to je jedan mali deo fronta na kome se odvija borba, drugi delovi fronta manje više stoje. Da, činjenicu, stvari da nema. Manje više stoje i ta očekivanja šta će biti posle. Da ne zaboravimo, bila je prva početna ruska ofanziva masovna do Kijeva, pa je onda kontraofanziva Ukrajine povratila 40% od toga što je Rusija osvojila u prvom, pa niti je Ukrajina kapitulirala, niti je Rusija kapitulirala. Napred, nazad, ovde će biti još mnogo puta, nažalost. Evo, samo da pogledamo naredni prilog, sećanje na genocid nad sovjetskim narodom, pa ćemo nastaviti razgovor. Сегодня в России день памяти о геноциде советского народа нацистами и их пособниками в годы Великой Отечественной. Колоссальную работу ведут историки, поисковики, исследователи. Приговоры о признании преступлений фашистов геноцидом выносят суды в разных регионах, в том числе на Ставрополье, в Ленинградской, Брянской областях, Петербурге. Не прекращается кропотливая работа по сбору доказательств. Массовые убийства, пытки, эксперименты над детьми. И главное доказательство – страшные воспоминания тех, кто прошел через ад. Этим извергам нельзя прощать. Это не люди были, это были изверги. Немка через переводчика спрашивает, почему эти русские свиньи маленькие не плачут? Почему они не плачут? А говорит, они не умеют плакать. Ну, говорит, я их сейчас научу плакать. Я на этой плеточкой появился танк на полном ходу к нам. Оттуда выходит русский человек, подбегает к этому солдату, обнимая его за ноги. Папа, папа. Он говорит, сыночек, я не твой папа. Но ваши мучения закончились. Накануне в Воронеже суд приступил к опросу экспертов по делу о геноциде в Воронежской области. 5000 советских военнопленных погибли на стройке секретной железной дороги, которая нужна была для снабжения фашистов. Установлено, что во время оккупации области погибли не менее 198 тысяч человек. По данным следствия, почти 77 тысяч были насильственно угнаны в страны Западной Европы и на Украину. Pogledat ćemo i naredni prilog. U Kijevsku lavru stigla je policija sa automatima. Vernici pokušavaju da ih oteraju, da ih spreče. Pa gledamo snimke i pričat ćemo o tome. Не за мою на ноги живешь? Конечно. Да. И причем воевать со мной? Сейчас я кормлю. А я ты думаешь? Да, это и есть баркот.
Da i u danima kada smo kada proslavljamo Vaskrs, u danima kada se između ostalog sećamo, al tako, i žrtava holokausta, genocida, al tako, i drugih žrtava fašizma u Drugom svetskom ratu, dešavaju se i opet ove scene u Kijevsko-Pečarskoj lavri, asocirane na to da su nekako pravoslavni vernici uvek bili na meti određenih progona. I, znači, podaci govore da je najveći talas progona u novijoj istoriji zemlje ukrajinskih vlasti Ukrajinskoj pravoslavnoj crkvi. Pa jeste, imamo, znači, tu situaciju koju možemo da pokušamo da analiziramo i da verovatno dođemo do dva zaključka. Prvi je da sve što se događa sa Ruskom pravoslavnom crkvom na teritoriji Ukrajine ima za cilj da režim u Kijevu želi da, i to da objašnjavaju, da smanje pogubne uticaje ili tako maligne uticaje Rusije na Ukrajinu. A drugo, imam utisak da oni rade isto ono što smo već videli i na ovim našim prostorima, kada jedna nedovršena državna tvorevina pokušava da zaokruži svoju državnost time što pravi svoju crkvu. Dakle, mislim da je jasno što... Da, mislim i da je to potpuno, znači, pogrešan put i da ne možete na taj način da ništa uredite. Znate, vi možete da narod uzmete bogomolju, ali ne možete da im uzmete ono što oni imaju u duši, srcu i u mozgu. Tako da, znači, ne možete im nasilnim putem, kako se to ima neki roman kod nas, tako, Mada Marko, isterivanje Boga. Znači, to ne može tako da se radi, ali pošto je Ukrajina u ratu, oni misle da su im sva sredstva dozvoljena, i pokušavaju da urade ono što su radili i ranije, ali su radili pod nekim drugim formama i drugim oblicima delovanja. Dakle, sve što je rusko da se protera. Da li je reč o kulturi, sportu, umetnosti, pa i pravoslavnoj crkvi. Tako da, zaista nije slučajno izabrano baš ovaj termin oko Vaskrsa, da se sve to događa i da se daje toliki značaj, kao da Ukrajina u testu ukrajinske vlasti pokušavaju da se na taj način dodvore Zapad i da kažu, eto, i naš doprinos cepanju pravoslavlja je više nego očigledan i zato očekuju vašu podršku. Da, i ono što je karakteristično isto za dešavanje u Kijevsko-Pečarskoj lavri jeste da službe bezbednosti Ukrajine su počele da pokreću krivične postupke protiv sveštenstva i ne samo to, imali smo izjave određenih zvaničnika da oni mogu biti razmenjeni kao ratni zarobljenici. Čuli ste šta je narod pevao? Hristos voskrese iz mrtvi, smrt u smrtu potra i mrtvima u grobu živo darova. Ovo, apsolutno se slažem s uvaženim kolegom, narodu možeš uzeti sve, ali ne možeš mu uzeti Boga, jer je Bog iznad svega. Ovo što oni sad trenutno rade, ovo su pokušaje i svih onih koji su očajni. Oni koji znaju da nemaju, ja sam tu malo, mali sam ja vernik, hvala Bogu, pričestio sam se za Uskrs, baš to jutro sam imao tu sreću da se pričestim kod nas u Karlovcima Sremskim, ali sam po pitanju vere sigurno mali vernik da bi mogo ja da nekome prebacim, ali učešće u ovom ratu i Carigradski patrijarh može jako puno da se pita zašto je to tako, kako je došlo do priznavanja pravoslavne crkve Ukrajine kao sekte. Ali zamislite šta je interesantno. Ukrajinska pravoslavna crkva ima 38,5% vernika. Ova nova crkva, pravoslavna crkva Ukrajine, ima 31% vernika. To vam je već preko 70% vernika se nalazi u te dve crkve. Znači, to su sve pravoslavci. Ima 9% katolika i ostale su ostale vere, jevreji i ostalo što je ostalo. Dakle, osnovna stvar Zapada, ono što se celog veka, kod 70 godina, ja stalno spominjem to Georgea Kennona, on je jedan od velikih stratega Amerike koji dan danas radi, ono latinsko divide et impera, zavadi pa vladaj. To nam se upravo sad dešava u Ukrajini. Pokušaj da se iz Kijevsko-Pečarske lavre isteraju sveštenici, da se isteraju monasi, pa oni ne mogu isterati one koji tamo leže mrtvi. Tamo su, ne znam da li znate ili ne znate, hiljade i hiljade
mošti sahranjeni koji se nalaze po tim ćelijama, odnosno kako oni kažu kelijama, oni ne mogu to da izbace. Oni mogu svašta nešto da urade. Mogu danas da ubiju jednog čoveka, ali on ostaje živ kao duša. Oni će ubiti telo. Ovo je jedan takav apsurd koji će dovesti ukrajinsku uopšte državu, pre svega Zelenskog i ovu ekipu nacista oko njega, dovešće u vrlo problematičnu situaciju sutra. Jako problematičnu situaciju. Jer ovo sa Kijevsko-Pečarskom ravnom, koja je jedna od svetinja pravoslavlja, oni se igraju. Oni vređaju pre svega Boga. A protiv Boga se... Nažalost, svi ti progoni na pravoslavlje ipak ostave posle posledice koje je teško nadomestiti, iako pravda pobedi uvek, nadamo se da će tako biti i ovog puta. Gledamo sada, ruski vojnik govori da Ukrajinci krše pravila rata, da često pucaju u civile. Gledamo taj snimak pa ćemo komentarisati to. Prosto to što daže donosio da nasiljenje se lošo. Именно правительство Украины, которое доносит это все ложку. Выводили, сколько раз выводили мирных жителей, они расстреливают не военных, лишь не нас, они расстреливают именно мирняк. Они, ну, у нас эвакуации, в принципе, и даже и у них такие есть группы. И когда мы выходим мирных, мы эвакуируем их в группе эвакуации. И, ну, было, не помню, когда это было, вот по времени приблизительно. Выводили дедушку и бабушку. Бабушка шла медленнее деда. Она уже старенькая была. Ну и снайперша. Ну, либо снайпер, либо снайперша. Не вслепую, будем нет, так не говорить. Вслепую, контролили, именно контролят. Стараются в основном больше, вот именно наших, например, братьев, стараются больше повредить, не так, как за 200, а больше за 300. Почему? Потому что это в первую очередь. Они понимают, что мы своих не бросаем. Здесь очень много валяется. ВСУшных бойцов, которых они даже не забирают. Они не думают, что такая практика, ну вот, да, которую ты сейчас описал, может сыграть с ними злую шутку и повлиять на ваши или ну, других, да, военных, ну, типа, к ним отношения. Потому, ну, как, если ты нарушаешь законы ведения войны, то их же могут нарушать и в отношении тебя, ну, по сути, ну, да? Честно, я даже не знаю, чем они думают. Вероятнее всего, просто-напросто, мое мнение такое, то, что правительство украинское пляшет на чью-то душу и все. Понимая то, что пока поддерживают другие страны. Нет, а по-солдатски, вот что вот в голове у тех людей, которые это думают? Как ты это можешь, вот, ну, как говорится, с земли, да, вот как честно, боец оценить? Честно, я даже не могу сказать. Это... Вот, даже когда я видел, ну, что происходило, да, когда бабушку там застрелили, у меня просто не было возможности эвакуироваться с этим дедом, но вот когда начались боевые действия, по одной простой причине, они здесь выросли, здесь жили всю дорогу, и само государство не помогает мирным жителям в эвакуации. Они выгоняют, вот рассказывали, мы выводили на днях, ребенок 9 лет, другому 14. И они рассказывали, они сидели у себя в подвале в доме. Зашли ВСУшники, выгнали их с подвала, потому что у них там все было благоустроено. И жили в их подвале. Ты бы мог на их месте так поступить? Конечно. Я не для этого сюда пришел. Я пришел за правдой. В первую очередь, где правда, там и сила. И то, что поступают, так как реально по-скотски и там прославляют свою Украину, уже давным-давно растоптано. Как начиная с правительства, так заканчивая теми же бойцами, которые воюют против нас. Если убиваешь мирного жителя, как, ну, сколько детей убивали, сколько сейчас убивают, это мы еще даже не знаем, что происходит на самом деле. То, что я видел своими глазами, говорю, вот как есть. Прво питање, зашто војници крше та правила ратовања? Да ли је то по команди или само иницијативно? Знате, рат и ратни услови су тешка трагедија. Tu se svašta događa i prvo što bi trebalo da se bude podložno jednoj ozbiljnoj istrazi i ozbiljnom prosuđivanju. Ovako, svaka strana onu drugu ocrni i želi da joj nanese štetu u toj oblasti. Znači, s jedne strane da joj nanese štetu na međunarodnoj sceni i s druge strane da mobiliše sopstveno stanovništvo zbog žrtava koje nastaju na njihovoj strani. Tako da bi bilo dobro da o tome razgovaramo kroz mnogo autentičnih činjenica.
a dok rat traje, nažalost, nećemo ih mnogo videti. Svaka strana će pokazivati istinu iz svoje kamere. Jedino što je, nažalost, problem, to što je Ukrajina odabrala odbranu u gradovima kao dominantan vid borbe. Ako se vi utvrdite u gradovima među civilnim stanovništvom, vi ste neminovno, i otvarate vatru na drugu stranu, vi ste neminovno vukli civilno stanovništvo u životnu opasnost. To je takođe posebno zabranjeno međunarodnim konvencijama. Doduše, ko sad pita konvencije kad traje ovako surov rat, a vidi se sve ono što se događalo u Mariupolju, pa sad u Bahmutu, oni stalno govore koliko je civila unutra. Umesto da govore kako su ih zaštitili. Znači, umesto da ih izvuku iz zone borbenih dejstava, pa se kad se konsoliduje teren, da ih vrate, što bi bilo u skladu sa normalnim ponašanjem vojske, u ovom slučaju ukrajinske, prema svom ukrajinskom stanovništvu, oni ih drže u tim gradovima koji su, vidimo kako su sravnjeni zbog toga što je borba unutar grada. Da, više nema razgovora o tim koridorima, je li tako, za evakuaciju civila? O tome se ranije mnogo više razgovara. Očigledno da prvo sama Ukrajina govori da, recimo, Bahmut nije potpuno zatvoren. Da, komunikacija postoji. Pa ako komunikacija postoji, onda i civili mogu da izađu. Ona ne traži koridora. Znači, ti koridori su traženi malte ne u Mariupolju, kad je Mariupolj pao, pa su ostali su džepovi stanovništva i zarobljenici. Oni su pokušali da izvlačići stanovništvo izvuku i svoje vojnike zajedno sa njima. To je poznati metod, mi smo mnogo prošli sa tim iskustvima, ali je sama činjenica da je Ukrajina odabrala gradove na onolikoj teritoriji kao vitalne vatrene tačke i vitalne uporne tačke pred jednom velikom armijom kao što je Ruska, znači da su se opredelili da bude više civilnih žrtava i da ih onda pokazuju kao ruski teror. Da, ali šta praksa pokazuje? Evo, čuli smo i ovog ruskog vojnika koji naravno ima, što i očekivam, taj subjektivni utisak, ali je li odgovornost uvek, odnosno kada se krše ta pravila ratovanja, ali to samo inicijativno ili uvek po komandi? Je li se može verovati da je ova žena iz priče pogođena slučajno, iako je bila dosta iza te kolone vojnika? U ratu, prvo, sve što se dešava u ratu krene od komande. To posle što se na prenošenjem komande, iz vrhovne komande, pa generalne, odnosno strategijske, pa operativne, kad dođe do taktične komande, dođe sigurno do promene tih naređenja, počnu da se shvataju drugačije i u ratu se dešavaju ratni zločini. Pa evo, kod nas u Srbiji za 3 meseca ubijeno 11 žena. Kako? Zašto? Zabranjeno i zakonom i svakako, i zaštita i go. A to u ratu da ne pričamo. Posebno ja, da me ne razumete pogrešno, dugo sam bio u takvim situacijama i otišao sam u penziju kao oficir. Ja ne verujem ni ovim vojnicima ukrajinskima, ne verujem ni ovima ruskima što govore. Jer ovo što oni sad kažu, ko kako radi, šta radi, sa gospodinom Šenovićem se tu sad složio, to je ono što je njemu rečeno da kaže. Ili što je on možda video, tako? Da, a zločini da se dešavaju, to je sigurno. Međutim, činjenica je, ako ste se vi opredelili da u jednom gradu zadržite civile kao taoce, oni vama služe kao štit. Pa mi smo imali te slučaje na Kosovu, sećate se demonstracije onog ostalog, prvo mali deca u prednje redove, pa onda ćemo mi da od pozadi radimo šta hoćemo. Tako da, ovo ponašanje Ukrajine, već samim svojim prvom odlukom da zadrži civile u gradovima koji se nalaze, a borba u gradu je najteža vrsta borbe, to primenjuju slabije snage, slabije zemlje protiv velikih sila. To je Ukrajina priredila. To je taktički ostvarivo. Vi kad srušite jednu zgradu, vi niste pobedili. Vi ste tek onda od te zgrade napravili jedan neverovatan bunker u kome vam ne može niko ništa. Jer od gore je palo recimo 4 sprata na vas, više ni atomska bomba vam ne može ništa. Vi očistite prozor u podrumu, gađate najnormalnije. Tako da borba u gradu je daleko lakša onome ko se brani i daleko teža onome ko napada. Ali taj ko se brani u gradu, odlučio se za borbu u gradu, a nije pre toga iselio civile, on je civile ostavio namjerno tu zarad toga da mu budu štiti, da može, kao što ovi sad govore o tome, da pred svetom predstavljaju kako su civili žrtve rata. Pa normalno da su žrtve rata kad se toliko dejstvuje, toliko puca. Kada nisu evakuisani. Da, gledamo sada o poseti ministra spoljnih poslova Rusije
Sergeja Lavrova zemljama Latinske Amerike, pre svega ovde u Brazilu, pa ćemo govoriti o tome. Поездка Сергея Викторовича Лаврова в Бразилию очень знаменательна. Во-первых, сразу видим реакцию американцев. Фактически оскорбление Джон Кирби, ну, даже не будем повторять, как он пытается называть Бразилию. Это первое. Сразу есть реакция. А почему такая болезненная реакция у США? Да потому что сейчас исполняется 200 лет доктрины Монро. Краткий смысл очень простой. Латинская Америка – это задний двор Соединенных Штатов Америки. И вдруг через два столетия после, ну, более-менее успешной реализации этой доктрины американцы видят, что Бразилия покушается на святое, на доллар. Президент Бразилии говорит о том, что надо сделать новую валюту, о том, что почему все должны торговать в долларе. В общем, говорит много всяких разных крамольных мыслей. Это значит, что Соединенные Штаты теряют контроль над своим задним двором. Параллельно с этим растет БРИКС, и экономические оценки говорят о том, что в ближайшие годы 40% вообще мирового экономического роста будет приходиться на БРИКС. Вот эта ситуация и приводит к тому, что американцы теряют самообладание. Раньше они более-менее в таких лайковых перчатках умели наводить порядок на своем заднем дворе. Теперь не получается. Вот это один из результатов специальной военной операции, того слома миропорядка, в котором американцы все время говорят о правилах, а не о международном праве. Все, этого миропорядка больше нет. А каким будет мир? Собственно говоря, за это сейчас борьба и идет. Evo, čuli smo, BRICS se širi, a NATO, odnosno Stoltenberg kao prvi čovjek te alijanse, kaže čovečanstvo je pred ogromnim bezbednostnim izazovima. This is a deeply challenging period for arms control and for our security in general. While we take Russia's threats seriously, we will not be intimidated. Russia is the most direct threat to our security. But the broader global security landscape is also troubling. China is rapidly growing its nuclear arsenal without any transparency about its capabilities. Iran and North Korea are blatantly developing their own nuclear programs and delivery systems. We stand at the crossroads. In one direction lies the collapse of the international arms control order and the unrestricted proliferation of weapons of mass destruction with profoundly dangerous consequences. Da, prvo poseta i Latinskoj Americi Sergej Lavrov, razgovor sa prvim čovekom Brazila, veoma beričetan, za mnoge kažu, veoma dobro diplomatski uređen. A s druge strane, evo, čuli smo i upozorenje Stoltenberga, kako kaže da se čovečanstvo nalazi pred ogromnim bezbednostnim izazovima. Naravno, ne misli tu samo na Rusku federaciju, verovatno i na ove aktivnosti koje su se umeđu vremenu dešavale. Kaže da Peking ima globalnu odgovornost. Znate, ova turnija Ruskog ministra inostranih poslova je nešto što verovatno je jedan tako dramatičan šamar Sjedinjenim Američkim Državama, kako odavno nisu doživjeli. To što su oni smatrali da je Latinska Amerika, pa i Srednja Amerika, da su njihovo dvorište, i imali smo tako ne tako davno ovaj primjer Kube i te čuvene krize kada je svet bio na granici Trećeg svjetskog rata, ali ovo sada je kao neka kruna potpuno odvajanja Latinske Amerike od utjecaja Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, nije samo tu Brazil, tu je Argentina, druga najveća, ili tako, latinoamerička država, tu je Venezuela. Dakle, znate, Amerikanci polako žanju ono što su tu posijali, iako nasilno, silom, ili tako, ubijete jednog legalno izabranog predsjednika, kao što su oni radili u Čileu, naravno da ne možete da uživate trajne simpatije. I nisu izgubili samo Latinsku Ameriku, izgubili su Afriku, izgubili su Bliski istok, kojim je bilo najtvrđe uporište, tako i neka brana, znači arapski svet se gotovo jednoglasno ujedinio protiv Sjedinjenih Američkih Država. I oni to više ne kriju, zato što ne mogu da ostvare bilo kakav tamo značajan uticaj. A što se tiče gospodina Stoltenberga, mislim da on uopšte ne razume šta se događa. Nije njima neprijatelj Rusija. Oni su sami sebi najveći neprijatelj. Rusija je samo tu tako simbol trenutno borbe u Ukrajini, a sve drugo,
oni su radili sami sebi od kraja Drugog svjetskog rata, nisu činili nigde dobro. Samo zločine, pljačka, ucene. Dakle, nema nijedan svjetli trenutak, kako se to zove, izvoz demokratije, koji je učinjen u cilju poboljšanja života stanovnika, poboljšanja njihovog standarda, napretka neke države. Ne, oni su jedna pljačkaška horda. Mislite koja je da se pokušala ništa... da uradi ono što je ranije radila na neki drugačiji način. Da se ništa nije promijenilo u tom, da kako ste rekli, razumevanju situacije, da nije samo sada Rusija s jedne strane, već i da sada postoji očigledno veoma dobre veze i sa Latinskom Amerikom i sa Kinom, arapskim svijetom. Pa naravno, kaže, znači, vi ne možete više da ubedite nikoga na ovom svetu da je u njegovom interesu ono što mu vi kažete da je u njegovom interesu. Upravo to Amerika stalno radi, pa kad vi ne poverujete na prvu loptu, onda mašu štapom, tako, onda šalju vojsku, onda uvode sankcije, tako, pokušavaju na razne načine da vas naturaju da mislite i da radite ono što oni žele. Očigledno da smo svedoci nečega što se zove prekompanija svjetskog poretka i da je ubedljiva većina sveta ili međunarodne zajednice protiv Sjedinjenih Američkih Država i protiv njihovog dosadašnjeg ponašanja. I tu je kraj svake priče. Gospodin Stoltenberg može da priča za domaću upotrebu šta god hoće. Znači, nije njima neprijatelj, kažem, samo Rusija, nije ni samo Kina, nije ni samo BRICS. Znači, oni što rade, rade uglavnom sve u korist svoje štete. U medijima to kažu, pucaju sami sebi u nogu, ali to više nije ni dovoljno. Zato što, apsolutno, znači, izazvali su ujedinjenje ili talas anti-zapadni ili anti-amerikanizma, kako god hoćete da ga nazovete, i to je taj proces koji je trenutno nezaustavljiv. Zato što oni i dalje rade upravo na tim podelama i dalje insistiraju na tom starom ponašanju koje im je doskoro davalo tu vodeću ulogu u svetu. Evo, gledamo isto sa ove turneje. U vezi ovoga, da ne zaboravimo, Li Shangfu, kineski ministar odbrane, je sad došao i bio je prvo u Rusiji odmah posle posete Xi Jinpinga. Pa nije on tu došao da vidi Rusa i pita kako su, nego da se tačno precizira šta treba da se uradi. I u poređenju, taj isti Stoltenberg, ja se stvarno čudim da jedan čovjek tako, ovo zvanično vam kažem, on stvarno ništa ne zna. On je jedna velika neznanica. Dobro, on je rekao da je svet pred bezbednostnim izazovom. Da, pa oni su ga napravili. On priča o širenju opasnih sredstava po život čoveka na oružanje i ostalog. Oni napravili 34 biolaboratorije u Ukrajini. On priča o propasti sveta. Oni su sa radnim aditivima i ostalim uništili milione hektara šuma u Vijetnamu. Još se nisu oporavili. Evo sad iz Afganistana kad su pobegli. Oni su ostavili 7 milijardi dolara opreme u Afganistanu. I sad radi toga, oni sad ne shvataju, u stvari, sve rade pogrešno. Oni porede, recimo, Ukrajinu i Tajvan. Ukrajina i Tajvan se vrlo lako mogu porediti, ko zna. Recimo, Tajvan, na Tajvanu nema nikakve mržnje prema Kini. Tajvanci se malo bune zbog sistema vlasti u Kini, inače oni nemaju ništa. Evo, sad je u Tajvanu pobedila prokineska partija. Druga stvar. Tajvan nije kao Ukrajina. Ukrajina ima nekoliko hiljada kilometara granice što sa Poljacima, što sa Mađarima, što sa Slovacima, što sa Rumunima. A Tajvan je opkoljen vodom. Tajvanu šta god da zatreba, sem od Kine, ne može ni od kog dobiti, nego brodovima i eventualno ako uspiju da stignu avionima. Tako da su to stvari, oni totalno sve rade pogrešno. Tajvan ima ukupno 180.000 vojnika, Ukrajina je 24. februara, to ponavljam stalno i stalno ću ponavljati, jer ponavljanje je majka svih nauka na srpskom, imala 700.000 obučenih vojnika, bila najjača vojna sila u Evropi posle Turske, 24. februara prošle godine. I kad mi to sad sve pogledamo, onda on vrše neko poređenje između Tajvana i ovoga. Tajvan je sasvim druga priča za Kinu i nema nikakve veze. Ovo što je Stoltenberg rekao, ovo je van pameti. Ovo što je rekao uvaženi kolega, svaka vam čast. Oni stvarno rade u korist svoje štete. Ništa drugo, ovo nema. Njima je najveći neprijatelj oni sami. Ona Berbokova što su je postavili, mi nemamo nijednog rukovodioca u zapadnoj Evropi, Macron postavljen, Berbokova postavljena, ona što igra gola iz Finjske po kafići, opozite pitao zašto su me snimali. Pa ti si predsjednica Finjske, ne možete da radiš to. Evo, pričat ćemo i o tim liderima u Evropi malo kasnije. Još uvek gledamo sada u stvari analizu sa
turneje Sergeja Lavrova, Rusija i Venecuela će ojačati saradnju u proizvodnji nafte i gasa. Između ostalog, rekao je Lavrov prilikom posete i razgovora sa venecuelskim kolegom. Мои вопросы и к российской, и к венесуэльской стороне. Сначала, Сергей Викторович, вам скажите, пожалуйста, вот США сначала намекали, что снимут санкции с Венесуэлы, а потом объявили о том, что эти санкции, наоборот, могут еще сильнее ужесточить. Может ли Россия помочь этой стране санкции преодолеть еще, потому что у нас уже есть большой позитивный опыт в этом? Вопрос к венесуэльской стороне. В ноябре США сняли часть санкций с Венесуэлы при условии на производство нефти с участием компании «Шеврон», при условии, что торговать Венесуэла будет именно с американской стороной. А после этого призвали власти пойти на переговоры с оппозицией, иначе санкции опять очень сильно ужесточат. Готовы ли вы на это ради улучшения экономической ситуации в стране? Не буду занимать много времени, я просто хочу подчеркнуть, что всем прекрасно известно, Соединенные Штаты могут обмануть в любой момент, и гораздо чаще они обманывают, чем выполняют свои собственные обещания, свои собственные предложения. Можно начать с истории, когда заверяли и Горбачева, и Ельцина, что НАТО не будет расширяться, ну и дальше по списку. Это, наверное, будет утомительно слушать, все это хорошо знают. Поэтому мы целиком поддерживаем позицию наших венесуэльских друзей. Это их страна, это их углеводороды, это их экономика, которая подвергается сильнейшим санкциям, незаконным. И они должны сами решать, как продолжать работать, как продолжать развивать свое государство. Мы будем всячески способствовать тому, чтобы экономика Венесуэлы становилась все менее и менее зависимой от прихоти и от геополитических игр в Соединенных Штатах, либо каких-то других игроков из западного лагеря. И я убежден, что пригодится венесуэльским друзьям и наш опыт, потому что уж по количеству санкций мы сейчас чемпионы мира, и опыт мы накапливаем быстро. Так что будем делиться с венесуэльскими коллегами. Мы говорили о санкциях и о односторонних мерах, которые применяет Запад как к нашей стране, так и к России. Это принцип, который мы разделяем. Это защита устава ООН. И в Совете Безопасности была обсуждена данная тема, и, конечно, мы всегда будем осуждать такие меры, односторонние меры, которые применяются к любой стране. И Соединенные Штаты систематически атакуют нашу экономику, пытаются задушить ее. И в то же время они говорят о возможностях улучшить диалог между Венесуэлой и ими. Но мы на самом деле не видели никакого ослабления санкций, и мы не видели поэтому улучшений экономических. И у нас нет других таких союзников, как Россия, как некоторые страны Азии и Латинской Америки, в которыми были такие прекрасные обмены и отношения. И поэтому мы вновь говорим Соединенным Штатам и Европе, что все санкции должны быть сняты. До той поры, пока не будут сняты все санкции, то мы не сможем говорить о нормальных отношениях с этими государствами. И поэтому мы бы хотели следовать по этому пути и работать в этом направлении, о котором говорил также наш президент Николас Мадуро и говорил это правительство Колумбии. И в этом случае также необходимо улучшение отношений. Это единственный путь, который сможет оптимизировать демократию и создать новые пути
развития. И мы хотели бы отметить наш стратегический характер отношений с Российской Федерацией. Evo, čuli smo, znači, Lavrov pozvao u Venecueli, u stvari, stvaranje saveza protiv ucena, kako se navodi Zapada. Kako ocenjujete inače diplomatske aktivnosti Ruske Federacije? Pa, prvo, treba da znamo da je Brazil prošao kroz jednu oscilaciju iz ranijeg mandata Lule da Silve, jedne levičarske popularne vlade koje su srušili desničari uz radikalnu pomoć Amerikanaca, postavili Lulu da Silvu u zatvor, pokušali da ga izbrišu sa političke scene, on se vratio na velika vrata. Prvo što je uradio, otišao u Kinu. Sad je primio Lavrova. To pokazuje tu veličinu promene sveta, pored ovoga što je malo prečeno u Bliskom istoku. Ta veličina promene u Južnoj Americi sa Brazilom je ogromna. A ovde sad vidimo Lavrova u Venecueli, da se podsjetimo, samo pre par godina su umalo na silu srušili Madura, pa pošto nisu mogli ni vojno da ga sruše, onda su proglasili nekog predsjednika parlamenta za predsjednika Republike, ako se ne varam, zvao se Gvaido. Poslušni Evropljani su odmah rekli, mi ne priznajemo više Madura, predsjednik Venecuele Gvaido, kako? Kazala Amerika. Znači, to je, znate, kao ona priča, a šta na to kaže Rim, vreme Rimskog carstva. Danas više i ne znamo ko je taj Gvaido, ni gde je živ, ni šta je. Oni odlaze kod Madura da bi trgovali s naftom. Preokret je ogroman. I da završim, ova poseta Lavrova Južnoj Americi se završava sledeća stanica je Njujork. On će sledeti u Njujork i presedavaće sednicom Saveta bezbednosti, jer Rusija presedava. I u takvim prilikama se često dogodi da ministar spoljnih poslova, zemlje koje presedava, u ovom slučaju Lavrov, presedavaće. Bila je priča Amerikanci da će mu dati vizu i ne, ali onda su rekli mora da mu daju vizu, jer i Ujedinjene nacije su. I to pokazuje da kad se odupreš i kad se boriš, onda te ima na toj sceni i pojavljaš se kroz velika vrata. Tako da svi oni koji su i ovde kod nas otpisali ruski spoljnopolitički i geopolitički uticaj u velikoj su zabludi. Znači, to ništa niti je nastalo za jednu noć, niti će za jednu noć nestati, a to što će Lavrov presedavati sednicom Saveta bezbednosti pokazuje i naše opredelenje da vodimo računa kod naših vitalnih interesa o tome kakav je uticaj Rusije u Savetu bezbednosti. Evo sada jedna analiza o evropskim liderima, tačnije o evropskom lideru Makronu, je li tako, o njegovim izjavama koje su u jednu trenutku zaista izazvale diplomatski zemljotres, kakve su u stvari njegovi planovi, kome su namenjeni, ali i analiza koji su bili i kakvi su bili planovi Angele Merkel. Товарищ Стариков. Ну, вы знаете, нет, наверное, более противоречивого сегодняшнего политика, чем Эммануэль Макрон. Он то говорит о смерти Мосгоната, то выступает за создание европейской армии, то слетает в Китай и начинает говорить совсем уж крамолу о том, что Европа должна дистанцироваться от борьбы Соединенных Штатов за расчленение Китая. В том плане, который он предлагает, якобы есть гарантии безопасности, мирный план я имею в виду, якобы есть гарантии безопасности для Зеленского, гарантии безопасности без вступления в НАТО. Это нам Блумберг сообщает, Песков, я уже говорила, не в курсе, мы вообще не слыхали. И вот его покритиковали, и это, я бы сказал, маятник Макрона двинулся в другую сторону. Заговорил о мире, о том, что он предложит что-то Китаю, и вот интересно, мы знаем пока только со слов Блумберга, но формулировка очень-очень характерная. Этот план, эти переговоры возможные должны быть основаны на долгосрочных гарантиях безопасности Украины. А про гарантии безопасности России опять ни слова. Возвращаемся в декабрь 2021 года. Разговоры, требования России обеспечить безопасность России, хотя бы диалог какой-то начать. Нет ничего. То есть мы видим, что то, что Макрон сейчас якобы предлагает, по сути, он не предлагает ничего. Потому что это возвращение к тому, с чего начали, но опять-таки мы понимаем, что в сегодняшней ситуации гарантии безопасности Украины без гарантии безопасности России, тут, как говорится, и вообще говорить не о чем.
Макрон хочет вести переговоры. Хочет ли он их вести? Честно говоря, я сомневаюсь. Я думаю, что Макрон все время лавирует, стараясь как-то сохраниться в политической системе, ну, наверное, даже не Франции, а в какой-то глобалистской, но при этом постараться в этом поезде, который идет в заранее означенном направлении, вот для пассажиров какого-то европейского вагона выторговать чуть-чуть больше привилегии. Может, там меню будет лучше, не знаю, вид из окна какой-то симпатичнее, будет в их вагон чаще мыть. Но поезд все равно идет в этом глобалистском направлении. Ведь я просто хотел напомнить, что Макрон свой капиталец сформировал, когда он был банкиром в банке Ротшильда. Ну, как говорится, фамилия вполне себе говорящая. То есть с Китаем он вроде как переговоры хочет вести, а с гражданами Франции он переговоров вести не хочет. Протаскивает пенсионную реформу. Почему? А потому что уже вот этот путь железнодорожный в будущее, глобалистское, он проложен. И нужно дать последний свисток, а это значит меньше социальных гарантий, больше пенсионный возраст. То есть все то, что любят глобалисты и что, естественно, не нравится ни французам, ни любому человеку, который хотел бы видеть свое будущее гораздо более социально обеспеченным. В этом смысле Макрон исполняет волю глобалистов, и опять-таки здесь ничего нового мы не увидим. Ведь это его последний президентский срок. Он больше не может занимать пост президента. Можно изменить конституцию? Проще провести что-то крайне непопулярное и уйти куда-то на другую должность, забрав с собой весь негатив. Ведь точно такую же историю мы видим в Финляндии. Вот эта партия Санны Марин протащила Финляндию так же быстро в НАТО, как Макрон протащил так же быстро пенсионную реформу, минуя парламент. И все, на ближайших выборах Санна Марин проиграла. И теперь следующее правительство Финляндии говорит, так это ж не мы вступили в НАТО. А следующий правитель Франции будет говорить, так это ж не я делал это. Ну, то есть такая вот красивая история перекладывания ответственности. Одновременно хотелось бы несколько слов сказать по поводу государственной немецкой награды для Ангелы Меркель. Да, высшая награда, высокая оценка. Давайте посмотрим, кто еще получал этот орден, крест за заслуги из государственных деятелей Германии. Ну, получил канцлер Конрад Аденауэр. Его заслуги перед Германией, подчеркиваю, не перед Россией, не перед Советским Союзом, очевидны. Он отец, родоначальник Федеративной Республики Германии. Он смог воссоздать немецкую государственность. Дальше вошел в НАТО. То есть восстановление Германии – это Конрад Аденауэр. Кто еще получил? Гельмут Коль. Ну, заслуги Коля, опять-таки, не перед русским народом, а перед Германией тоже очевидны. При нем Горбачев, а дальше Ельцин приняли, ну, наверное, можно сказать, преступное решение восстановления германской мощи при одновременном разделении русского народа на части. То есть, ну, Гельмут Коль вот получает награду и получил ее. А за что получила награду Ангела Меркель? Давайте зададим себе вопрос. Путина. За то, что обманула Путина. Возможно, но что-то радости на ее лице я не вижу. Сегодня Ангела Меркель критикуется частью немецкого и глобалистского истеблишмента за то, что она якобы не то, что она потакала России, она, наоборот, старалась сохранить Северный поток 1 и 2, несмотря на все. Построить их не получилось. Все это было взорвано, уничтожено, и сейчас мы видим, что Германия прямо втягивается в военный конфликт на территории Европы. Поэтому такое впечатление, что Ангеле Меркель дали орден за что-то, что до конца еще не видно, что еще находится в тумане войны. Потому что каждому государственному деятелю Германии давали за усиление Германии. Вот Аденауэр создал, Гельмут Коль воссоединил, а все-таки я бы оставил вопрос открытым. За что наградили Ангелу Меркель? Da, i sad analizirale su se Macronove izjave, naročito ovih dana i u zapadnim medijima i u ovim drugim medijima. Sada, šta je bila ideja takvih izjava, počevši od onih da će biti saveznik, ne znači biti vazel, tako s Sjedinjenim Državama, računajući kineski predsjednik Xi Jinping urazumiti Rusiju, otišao je sa tom idejom, međutim, vratio se sa potpuno drugačijom. Da li su takve izjave Makrona u stvari ideja za neke pregovore ili kao što su pisali pojedini zapadni mediji ili kako možemo da ih tumačimo? Vidite, francuski predsjednik je jedna interesantna figura na evropskom političkom nebu.
kažem interesantna, to ne znači da ga smatram za nekog vizionara ili za nekog značajnog državnika, ali trenutno u većem delu Evrope zna se uglavnom samo za njegovo ime. Dakle, većina evropskih državnika i političara su bez imena i potpuno su beznačajni. Znate, gospodin Macron je na početku svog prvog mandata pokušao odmah da se nametne kao vizionar i kao predvodnik Evropske unije. I onda je dobio iz Berlina veoma hladne poruke, još je bila na vlasti gospođa Merkel, i onda su ga spustili na zemlju i rekli, alo čoveče, nisi ti ovde da vodiš Evropsku uniju, mi smo najjača ekonomija i ima da se ponaša onako kako mi kažemo. On se onda povukao i dobio ovaj drugi mandat, vidimo da ima toliko problema u Francuskoj da ne vidim uopšte mogućnosti, da ima snagu da se nametne kao neki novi glas Evropske unije. Ali i da ni stvari u Nemačkoj nisu više iste, ali tako? Pa naravno da nisu iste, ali znate, on ne da se vratio iz Kine praznih ruku, nego se vratio ceo taj paket te posete, evropske posete to bila, pošto je taj s njima bila tako i predsjednica Evropske komisije, gospođa van der Leyen, koja se vratila običnim, tako, kao običan putnik. Čak nije dobila ni nikakve simbolične naznake da je reč o nekom važnom državniku za Kinu. Onda se on vrati i počeo da daje neke čudne izjave, pa onda je čak smo zaključili da će on da napravi ili Francuska neki mirovni plan. Pri tome, sve do sad što je govorio i za vreme onih njegovih poseta tako Moskvi i posle toga sve je bilo potpuno jasno. Dakle, nema tu nikakvog prostora za mirni plan, za pregovore, bilo kakve vrste, zato što Zapad jednostavno pokuša da nametne svoje rešenja od kojih ne odustaje. Ja nisam vidio ni jednu jedinu naznaku da je Zapad spreman, ako ništa drugo, barem da kritikuje vlasti Ukrajini za nešto loše što su uradili. Evo sad se pojavljuje otprilike nešto što ih najviše boli, a to je da korupcija u Ukrajini i da se troši novac, da oni nemaju kontrolu, pre svega Sjedinjene Američke Države, i da veći deo tog novca odlazi u neke tako mračne kanale. Eto, to njih boli. Njih uopšte nije briga, niti za narod, niti za pojedince. Znači, apsolutno ih je briga samo za njihov interes. Gospodin Macron, ja mu ne predviđam neku dužu i značajniju karijeru, mislim da će on na jednom talosu realnosti koji se ogleda ne samo ovim protestima. Ovo tamo je, u Francuskoj je jedan deo ulični rat koji ne prestaje. Dakle, mislim da će ga istorija veoma brzo zaboraviti kao jednog neuspešnog političara koji je služio upravo onom svom prvom poslodavcu. Mislim da je ovaj prilog veoma inspirativan i da na pravi način otkriva suštinu njegove vladavine. O nekom odvajanju od Sjedinjenih Američkih Država, pa to je, mislim, apsolutno nemoguće. Da, ali ako sada zanemarimo i ne ulazimo u toliko duboku analizu poruka Emanuela Makrona koje smo čuli nakon ovih poseta, mogu li one u tom diplomatskom smislu biti pokazatelj da se možda Zapad sprema za neke pregovore Rusije i Ukrajine? Ili kako možemo da ih tumačimo? Ovaj Makronov izlet je izraz slabosti Zapada i određene panike među evropskim liderima koji Macron pokazuje na svoj način. On bi hteo da napravi nešto drugo. Znači, tumačite kao individualni pristup ovoj situaciji? Naravno. Znači, pokušaj Francuske, prvo, ovo je malo prelepo rečeno, on je očekivao da će izlaskom Britanije iz Unije Francuska da postane gazda. Nemci su mu rekli, sorry, ne ide to tako. On je onda sa onim odlaskom kod Putina, ako sećate, 2-3 puta, pokazao da on nešto može. Bili su telefonski razgovori. Da. Ali, evo, a onda je sad pošao kod predsjednika Sije u Kinu, pa se to razočarao kako on nije uspeo da natera Sija da promeni svoj odnos prema Rusiji. Mislim, skoro je neverovatno kako je uopšte to mogao da očekuje. Šta je mislio o sebi i o Francuskoj, koja ima tako dubok vazalan položaj unutar zapadnog bloka, da osim ove priče koje će trajati neko kratko vreme i sutra ćemo je zaboraviti, njegov uticaj neće doneti ništa. Ta priča o pregovorima, sad ćemo smisliti ovu i onu formulu, nažalost danas je na sceni oružje. I sukob koji je ova kontraofanziva, takozvana ukrajinska, je jedina inicijativa koja sada igra kako god surovo i gledali, to je to. Tako da Nemci će u ovoj fazi biti vrlo poslušni Amerikancima
i krenuti na drugu stranu, a to je da jačaju svoj vojni kapacitet. I od ovoga Šolca, koga smo svi tratirali kao neuglednog, mi ćemo dobiti jednog novog finansijera Nemačke obnovljene vojne moći i dobit ćemo militarizaciju Nemačke. Ja mislim da sam taj pojam treba u Evropi da izazove strah. Francuska će biti... To je izazvalo strah i unutar same Nemačke. Videli smo proteste, je li tako, i na ulicama i nezadovoljnih građana. To je, znači, sa tim treba povezati isti proces koji se odvija u Japanu. Da. Na sasvim drugom kraju sveta. Znači, Amerikanci će isturiti, Tajvan je suviše mali, isturit će Japan u prvi red odbrane prema Kini i omogućit će mu, isto kao i Nemcima, razvoj ofanzivnog naoružanja. Do sada su jedan i drugi bili u vrlo defanzivnim okvirima svoje odbrambene strategije, tako da je ovo Macron, pa kao i ovaj Sunak u Britaniji, to su ljudi koji su došli iz velikih banaka. To su odabrani ovako uzeti pa stavljeni na to na mesto. Sada realizuju neku ograničenu politiku bez ambicije. Znači, oni nisu izrasli iz politike u samoj Francuskoj. Znači, i Sarkozy i Macron su ti odabrani pojedinci mimo partija da upravljaju kako se odozgo upravlja i to očigledno neće dati, ja ne očekujem nikakav značaj. Za Angelu Merkel je nešto drugačija situacija. Evo, videli smo da je ona sada nagrađena, je li tako, za najviše inače priznanje, nemačko odlikovanje je dobila na svečanosti u Berlinu. Kako se na njenu politiku sada gleda u Nemačkoj? Bila je kritikovana da je imala, je li tako, previše blag odnos prema Rusiji, dobru saradnju sa Putina za Severni tok i tako dalje. S ove distance ipak vidimo da je dobila određeno odlikovanje. Angela Merkel je bila u svoje vreme, dok je bila na vlasti, bila je prvi premijer čitave Evrope i radila je čitava Evropa. Ono što Nemačka kaže, čak šta više, ni Rus, ni Amerikanci nisu imali toliki uticaj na Angelu Merkel, jer da su imali, ne bi sigurno bio završen ovaj Severni tok 2. Angela Merkel je uradila što je uradila. Ona je očigledno, ona je sigurno svojim radom za ovaj deo, dok je bila na vlasti te silne godine, zaslužila sigurno taj krst. I zaslužila je sve to. Sad, šta će od toga biti? Najveća njena mana je bila to što je priznala u svojim memoarima da su lagali Rusiju i Putina da bi obezbedili vreme sa Minskim sporazumima, da bi se Ukrajina naoružana, da bi se Ukrajina obučila, da bi Ukrajina imala 24. februara prošle godine 700.000 dobro obučenih vojnika. I da je bilo pripremljena, očigledno. To je jedina bila mana. Znači, Angela Merkel je bila stvarno jedan od vrhunskih političara čitave Evrope, to moramo reći realno. Da, evo, proverit ćemo sada i kako se na politiku Angela Merkel danas gleda u Nemačkoj, ali i u još drugim temama. Razgovaramo sa Zoranom Vitorovićem, novinarom koji se uključuje upravo iz Nemačke. Dobroveče i hvala što govorite za aktuelnosti. Ne samo ovo nagrada, već i Nemačku dosta kače, da kažemo, određene afere kada je bankarski sistem u pitanju. Kakve informacije vi imate i evo ako možete da prokomentarišete ovo što sam najavio? Prvo, dobroveče, javim se iz Ciriha i Švajcarske. Da, Angela Merkel je dobila to najveće nemačko priznanje, međutim, odmah posle toga su usledile i kritike, konkretno evo i Neue Zürcher Zeitung, ugledni švajcarski nedeljnik je preneo tu informaciju i debata je velika. Ono što je trenutno aktuelno, pogotovo u Švajcarskoj i među bankarima Evrope, je upravo ovo pitanje zašto je morala da bude prodata Credit Suisse banka sa tradicijom dužom od 165 godina. I to je pitanje vezano naime za samu činjenicu da je banka u momentu prodaje imala preko 100 milijardi u aktivi, znači finansijski saldo je bio jako dobar, preko 500 milijardi u pasivnom kapitalu, nekretnine i slično, a opet je prodata za smešno male pare, 3,7 milijardi. E sada izgleda da je pravi razlog pritisak koji je američka vlada izvršila na vladu Švajcarske da se Credit Suisse mora podhitno prodati. Direktan povod za ovu akciju Amerikanaca je bio propust dve banke, je bio propast ove dve banke iz Silicijumske doline i nervoza na američkoj berzi.
A pravi razlog je otkriven u stvari tek pre dva dana. Naime, zasedao je budžetski komitet Senata Sjedinjenih Američkih Država i jedna od tema je bila švajcarska banka Credit Suisse. E sada, zašto se banka našla na tapetu ovog komiteta i zašto je u izveštaju koji je na senatskom komitetu usvojen, do kojeg smo došli mediji, jedan deo zatamljen do nečitljivosti? Pa naime, razlog je opstrukcija Credit Suisse banke oko istrage novca koje su nacisti deponovali tokom i posle rata na računima Credit Suisse banke i njenih prethodnika, Švajcariše kredita Anstalt banke, SV banke i Lej banke i drugih manjih finansijskih instituta. Da podsjetim, ova potraga za nacističkim novcem, od čega deo potiče od imovine i zlata Jevreja pobijenih u koncentracionim logorima tokom Drugog svjetskog rata, traje već dugo. Tako je radila prvo Volkerova komisija, potom Bergerova komisija, a od marta 2020. aktivniji je Simon Wiesenthal centar. Tek sada se naime saznalo da je od 2020. vođen iza zavesa pravi mali administrativni rat u stvari između Simon Wiesenthal centra i Credit Suisse banke na jednoj i na drugoj strani, uz posredovanje nezavisnih obdusmana i nezavisnog savjetnika. Obdusman i savjetnik u istrazi su imenovani upravo na insistiranje CS banke. U ulozi obdusmana se nalazio Majl Barovski, bivši javni tužilac države New York, a kao savjetnik u istrazi je bio Ira Forman, specijalni emisar vlade Amerike za borbu i praćenje antisemitizma. Dogovor između ove dve strane je bio apsolutna tajnost vezana za kompletnu istragu nacističkog novca. Ali kada je 21. novembra 2022. Credit Suisse definitivno i jednostrano prekinula saradnju sa istražnom komisijom, Simon Wiesenthal centar je izašao u javnost. Nedugo zatim u aprilu mesecu ombudsman i savjetnik podneli su budžetskom komitetu Senata Sjedinjenih Američkih Država izveštaj napisan 23. februara 2023. Taj izveštaj je potvrdio da je Credit Suisse na sve moguće načine opirala se istrazi i pronalazila razloge da se tražene informacije ne daju na uvid. Nakon zasedanja budžetskog komiteta Senata, jedan od republikanskih senatora član komiteta, Chuck Grassley, rekao je: prema informacijama koje mi raspolažemo, CS je zauzela jedan krajnje nepotreban, rigidan i uzak stav i odbila da otvori arhive. A šta su to sve obdusman istražna komisija ipak uspeli da pronađu? Pa Credit Suisse je nastala fuzijom banaka Švajcariše Kreditanstalt, SV banke, Lej banke i još nekoliko manjih instituta. Zato se Credit Suisse branio istrazi argumentima da je deo depo kartona vlasnika računa ranije bio pisan ručno, pa od 60. godina na pisaćim mašinama, a tek od kraja 90. je digitalizovan. Navodno, kaže u CS, mnogo toga se izgubilo u arhivama, naprosto nestalo, i da još uvijek ne postoji centralni arhiv banke. Na sve ovo predstavnici Simon Wiesenthal centra kažu: kako je onda moguće da Bergerova komisija na upit vezan za konkretne bankovne račune dobije odgovor da na njima nema, da o njima nema podataka u arhivama CS-a, a nakon marta 2020. CS ipak potvrdi da neki od računa postoje? Utvrđeno je tako da danas preko 655 entiteta, firmi, podfirmi, organizacija koje su formirali nacisti i njihovi potomci imaju otvorene račune u Credit Suisse banci i njenim ispostavama po svetu. Novac na računima ove banke imali su, na primjer, u Argentini UAG ili Union Alemania de Gemios, sindikalna unija nemačkih radnika, zatim nacistička partija Nemaca iz Argentine, čiji je jedan od inače članova bio i praunuk osnivača Siemensa i drugi. Račun u ovoj banci imao je visoki SS oficir Friedrich Schwend, koji je koordinirao onu akciju čuvenu spasavanja nacista putem Pacovskih kanala, zatim Rostov Handelsgesellschaft GmbH Berlin ili Rogers, zadužen za kupovinu dijamanata za naciste po svetu. E, taj Rogers je imao bankovni račun sa 200.000 Reichsmaraka 1944. da bi potom prebacili na račun ciriškog advokata Friedricha Beutnera više od 1,3 miliona tadašnjih švajcarskih franaka. Račun u CS-u je imao i posle drugog svjetskog rata Alois Meidl, nemačko-holandski bankar, lični prijatelj Hermana Geringa, zadužen za umjetničke slike i predmete od vrednosti, mahom otete od Jevreja koji su završili u koncentracijnim logorima. Zatim u vili direktora Credit Suisse za Argentinu krio se Adolf Eichmann prvih 6 mjeseci, a potom je bio finansijski podržavan od CS-a. Simon Wiesenthal centar navodi da je više od 12.000 nacista imalo otvorene račune u CS-u i tako dalje. Jedan od bivših direktora sektora u Credit Suisse banci rekao je: suština je bila što Simon Wiesenthal centar od 2020. nije želeo banci da da ni kopije dokumenata na koje su se pozivali iz straha da bi pomenuta dokumenta mogla da budu uništena. Sa druge strane, u vrhu banke je vladao strah i pitanje šta to još ima Simon Wiesenthal centar, a nisu objavili.
Nakon prodaje banke i nakon što je sve došlo pred senat i javnost, Simon Wiesenthal Center je 23. marta ove godine objavio da imaju podatke o još mnogo bankovnih računa pojedinaca i firmi koje pripadaju potomcima nacista ili su otvoreni direktno od samih nacista bekstvom iz Europe. Sve ovo je iskoristila vlada Amerike u trenutku kada im je to odgovaralo da izvrše strahoviti pritisak i nateraju švajcarske vlasti na prodaju Credit Suisse-a. A reč je inače o stotinama milijardi dolara. Da, hvala vam mnogo na ovim informacijama i evo još jednom da se ispravim, znači Zoran Vitorović iz Ciriha i Švajcarske da je govorio za aktuelnosti i evo baš smo čuli tu aferu, postoji i u nemačkim bankama, ja sam uradila jednu drugu najavu, ali evo kada je u pitanju ova saradnja, odnosno kako smo čuli postoje računi, ali tako koji su nacisti otvorili u tim bankama, onda i ona priča vezano za planove možda Angele Merkel, kada je u pitanju ova situacija u Ukrajini, se nekako slažu. Po prilogu gospodina Vitorovića, moram da se malo nasmešim, zajedno su delili novinarski hleb davnih godina u Beču, tako da ga veoma dobro poznajem. Znači, reći o novcu. A šta je meni bilo interesantno, gospodina Merkel je dobila ovaj veliki gvozdeni krst, ali ta nagrada nema novčani deo. Tako da sad možete da tumačite, mislim da li je njoj bilo dovoljno što će dokači tako, taj simbol da je dobila to visoko nemačko priznanje. Dobro, ali ono što jeste očigledno da ništa nije se desilo preko noći, jel tako? Niti ovo u Ukrajini i niti su ti minski sporazumi trebali pa, da se... Ništa se nije desilo preko noći. Znate, u vreme one velike migranske krize, gospođa Merkel je otvorila granice Nemačke i za to je bila na udaru pre svega ekstremnih desničara, tako da kvari krvnu sliku Nemačke, sada više niko to ne spominje. Hvala je kako je uvezla više od milion radne snage koja već se već i dobila neke kvalifikacije, naučila jezik i koja je pomogla Nemačkoj do jednom trenutku očuva svoju stabilnost. Trenutno Nemačka ima više od 2 miliona praznih mesta. Znači nije za to kriva gospođa Merkel, nego neki drugi. Tako da to šta je ona radila, u tome će tek da se pišu ozbiljne analize, pri tome da ne zaboravimo da je ona bila tretirana kao kolova devojčica, tako on ju je promovisao visokog saradnika svog, pa ministra, ona ga je na kraju oterala na sud. Tako da ne treba da budemo uopšte zapanjeni, šta ćemo sve da otkrijemo. Stigli smo do kraja emisije, hvala mnogo što ste bili gosti aktuelnosti. Hvala i gospodinu Vitoroviću na ovim informacijama koje nam je preneo putem video poziva. Hvala i vama poštovani gledalci, ostanite uz naš program, želim vam prijatno večer.